jako je značajno napomenuti da je u toku javni poziv, tačnije za prvi kvartal premije za mleko. On traje do 30. aprila, tako da pozivam još jednom sve poljoprivredne proizvođače koji nisu podneli zahtev za premiju za mleko u ovom kvartalu, da imaju još malo vremena do 30. aprila. U Agenciji za bezbednost saobraćaja želim da napomenem da je ponovo na snazi konkurs za zaštitne ramove. Nema potrebe da posebno naglašavamo koliko je to bitno i značajno za naše poljoprivredne proizvođače i zbog njihove same bezbednosti i zbog naših alternativnih puteva. I svakako kada ministarstvo na bilo koji način žele da pomogne poljoprivredniku, jako je lako da se dođe do tih dokumentacije i da se pošalje i da se konkuriše za to. Još jednom, mi svakako svakodnevno apelujemo na naše poljoprivredne proizvođače koji imaju poljoprivredna gazdinstva da redovno proveravaju svoje elektronsko sanduče u okviru svog poljoprivrednog gazdinstva u e-agraru, jer u tom elektronskom sandučetu se nalaze sva rešenja, sva objašnjenja, sva dodatna objašnjenja ako treba nešto da se dopuni, nebitno da li je u pitanju oko registracije samog poljoprivrednog gazdinstva ili u okviru nekog, ako su konkurisali za neki podsticaj pa treba neka dopuna ili nešto nije razjašnjeno ili neka ispravka. Znači, svakodnevno da proveravaju svoje elektronsko sanduče. Mi kao Poljoprivredna stručna služba ovde njima služimo kao tehnička podrška i pomoć za sva dodatna pitanja. Tu smo da im pomognemo ako ne znaju sami da se snađu, a mnogi od njih i ne znaju da se snađu, da dođu, pozivamo ih da dođu, da pogledaju, da provere svoje sanduče i da vidimo da li je sve u redu, da li su podstica i u trenutku dostave tog rešenja isplata podsticaja se ubrzava, tako da iskraćuje se i taj vremenski rok do isplate koji je veoma značajan da bi mogli da eto što pre dobiju sredstava koji su jako značajna da bi se unapredila naša poljoprivreda i da bi se uložila. Thank you.